ovaj put za Pasjač. Jedva sam namolio taksistu da me poveze, obećao sam, danas je slava tamo, da dođem. Pasjač je selo koje hoće, ima budućnost i hoće da se razvija. Letka sa kojom sam kontaktirao rekla mi je da će danas i o vikendu biti mnogo Piroćanaca, odnosno Pasjačana iz Beograda koji će ovde doći. Koji mi je Letka rekla je put. Kad se put bude napravio i kad se ovde može, bude moglo da ide normalno. Žena kaže da će se mnogi odlučiti da se vrate. Ima ovaca, ima ribnjak. Moj taksista ide polako, muči se, ali ja sam teo da vam ovo pokažem, da vidite kako izgleda ovaj put za selo. Otvarao sam malo da vidim koje je na nadmorskoj visini od 700 metara. Suva planina. Evo, pogledajte. Ko može ovde da ide? Ja sam i sa mojim kolima da idem. Ali mi je ona rekla nikako. Ako hoćete da sačuvate auto. Pet taksista sam pitao, jedan je prihvatio da me vozi još, da me čeka dok budem tamo. Ja se nadam da će ova moja priča na putu za Pasjač i iz Pasjača da se isplati. Razgovarao sam sa Slavišom Svilarom. On čini mi se pominjao. Ali ovo zaista treba. 21. vek smo. Evo, pogledajte. Pogledajte kako. Što ima ruku?